Sada kada znamo više informacija o himenu, nadam se da sada uviđate zašto ideja nevinosti totalno društveno izmišljen koncept i nije fizička ili biološka stvar. Ono čemu mi žele da popričamo je taj veliki pritisak koji se stavlja na devojke baš zbog te ideje nevinosti i ideje da je seks nešto što muškarci uzimaju od žene, kako ona gubi nevinost i kako je zapravo ona tu da njemu pruži zadovoljstvo, a ne uzajamno. Dečaci se uče da oni treba da povale sve što stignu i što mogu i da lupaju što više recki, a na devojke se stavlja veliki pritisak da ona mora odabrati pravog koji je neće iskoristiti za seksualne odnose i samo otići posle, na primjer, jednog puta. I baš zbog toga devojke često uopšte ne uživaju u prvom odnosu ili uopšte u odnosima. Često dolazi do bolova, do grčenja, do strahova, zato što psihički ne mogu da se opuste zbog osjećaja da one rade nešto pogrešno, da su izabrale pravog, da će onda ih ostavi, da ih iskoristi i slično. Zato je jako bitno da promenimo totalno taj narativ i da zapravo učimo i dečake i devojčice da je njihova seksualnost i seksualni odnosi i osobe sa kojim su podjednako bitni za jedne i za druge i da uopšte ne zavisi od toga kog ste vi pola, da će vam neki odnos biti bitan, da će vam ljubav biti bitna, nego od toga prosto kakva ste osoba i šta želite u tom trenutku. Zamislite svet gde ljudi tako razmišljaju. Većina devojaka, ako ne i sve, uopšte ne bi razmišljale o toj ideji da će njih neki dečko da iskoristi, zato što ne bi imale tu društvenu ideju da je to moguće i da je to kao često i normalno da muškarci rade, sem ako ti ne izabereš pravog. Jako je bitno da ukažemo mladima na to da su seksualni odnosi podjednako bitni i momcima i devojkama i da svi treba da uživaju, da svi imaju pravo na pristanak, da odustanu, da se predomisle, da svi imaju pravo da istražuju svoju seksualnost na način na koji oni to žele. Još jedna stvar o kojoj se jako malo priča i uči, a to je klitoris i sam ženski orgazam. Ako vas zanima da naučite nešto više o ženskom zadovoljstvu, zapratite profil i vidimo se u sledećem videu.